Dobar dan, poštovani gledalci, dobrodošli još jedno popodne na Ueko televiziju. Danas sam ja sa vama u narednih sata vremena i danas ćete, kao što ste već navikli, svako popodne da čujete nekoliko zanimljivih priča, dobrih spotova. Danas počinjemo od jedne jako zanimljive teme koju verovatno dugo niste već imali priliku da čujete, bar u ovom obliku kako ćemo danas da pričamo. Sa mnom je danas Žika Bećanović, karatista, ili možemo tako da kažemo, karate majstor, deseti dan, crni pojas, deseti dan. Dobar dan, dobrodošli kod nas u studiju. Bolje vas našao, dobar dan. Moram samo da kažem, inače gospodin Bećanović je bio moj trener kada sam ja bio klinac, tako da nešto slabo sam ja trenirao karate, ali onda sam ostavio to i prešao na televiziju, što bi rekli. Zašto sam ja vas zvao? Vi ste, hajde da kažemo, proputovali jako lepo mesta zahvaljujući karateu, zahvaljujući turnirima i seminarima, je li tako? I bravo, nedavno ste se vratili. Da, da. O čemu je tačno reč? Pa, tačno smo se pre 7 dana vratili, 2 nedelje smo bili na proputovanju kroz Miami, nekoliko ostrva oko Bahama i onda smo umeđu vremenu i radili i New York na Manhattanu, tamo 5 velikih centara smo obišli, držali predavanje i nastupali u našim tim starim instruktorskim kategorijama u pokazivanju demonstracije. To su radili i drugi, ali eto nas ovako izabrali kao posebno zanimljivi, jer smo mnogo staža imali u tome, dosta prešli kilometara iskustva i onda smo uspeli da to demonstriramo na jedan ovako vrlo lep i popularan način. E sad, vi se 50 godina već bavite karatom. Iduće godine puni 50. 50 godina, svaka čast. Jer možemo da kažemo da se bavite karatom, to je tako? Kako da ne, kako da ne, da. To je i filozofija i razmišljanje. Upravo se to tada vas pitam, da. Dakle, karate, molim vas da objasnite gledalcima koji ne znaju, dakle, to nije samo borilački sport da biste povredili drugog, da kažemo tako. Da, jasno, jasno. Ovo što mi radimo objedinjava, znači i karate sport, krucijalno Shotokan, ali i Uechi-ryu, i Wado-ryu, i Goju-ryu, i Jiu-jitsu, i kategorije napada, odbrane sa oružjem, bez oružja, sve to u skladu sa tim budo veštinama koje mi praktično treniramo od 65. 6. godine. Razlika ovoga i onog dečije kada počnu, naravno mi se zadržavamo u obliku normalnih gimnastičkih vežbi, baznog razvoja deteta i onda odabira ili drugi sport ili tu ostane. Nama je drago da ostane, ali potpuno smo zadovoljni ako on uspe da sebe nađe u drugom sportu i da postane tamo značajan faktor i u našoj državi i okolini i tako dalje. Dakle, ovo što mi vežbamo je objedinjavanje više tih kategorija i instruktori iz celog sveta se okupljuju na tim značajnim mestima. Nekad je to Južna Amerika, nekad Severna, ovaj put je bila i Florida i New York i po tim ostrvima oko Bahama, a nekada i Australija i to smo obišli. Dakle, karate u Subotici postoji baš dosta, evo sad, 50 godina skoro, i uspeli smo da rasprostrenemo učenike po svetu, 78 država, mada smo i mi 128 obišli i tako dalje. Uvek idemo napred, uvek gledamo da to spojimo dobro s korisnim i eto, uspevamo to za sad i ovim teškim vremenima. Odlično, eto, kažu da se sa folklorom puno putuje, a vidite sa karateom koliko se putuje. Da, da, bravo. E sad, poznato je da uglavnom u osnovnim školama, ali tako klinici kreću na taj karate što ste rekli, rekli ste i sami jedan broj se zadržava, drugi ne. Koliko njih ostaje u stvari da se bavi tim karateom? Pa mi se trudimo jer gledamo da decu vežemo ne samo kroz karate i ove forme treninga, nego gledamo da oni već kao mladi sa 14-15 godina uđu u organizaciju da malo radu, pomažu, da vide kako to ide i da vidu karate sa jedne druge strane, drugog aspekta i tu uopšte borilačku veštinu. I onda uključivanjem u te vidove, a kasnije i kroz sudijska i organizaciona uključenja, oni se stvarno, najveći deo njih ostane. Ali inače, stvarno, ako želi čovjek da to malo nauči, onda mora da dođe do filozofskih aspekata. A to je tek već u poznijem dobu, već kada postaju studenti. Zato ima osipanja, ali deci morate organizovati i turnire, i medalje, i ovo se, a kroz to on ide i sebe pravi jednu ovakvu strukturu koja će ga držati u celom životu oko tog sporta. Da. Evo, ja ću malo da pokažem ove slike koje ste vi nama doneli da vidi naši gledalci, ali dok pokazujem slike, da li možete dakle da mi kažete, s obzirom po svim tim nazivima koje ste rekli, ja pretpostavljam da su Japanci izmislili, je li tako? Yes. Ne izmislili, nego kažem da je od njih sve krenulo. Oni su dali savremenu formu 1608. kada je Japan zaposeo Okinavu, tada se u Nahi, Tamari i Shuri osnovana tri glavna pravca, odakle je to krenulo. I Gichin Funakoshi je posredstvom imperatora Japana uspeo je preko džudiste Jigora Kana da
negde 30. godina uspe i da napravi velike centri i da da modernan oblik ovom karateu koji mi sada imamo. Ali kažem, nikakve zamerke nemamo, postoje stilski pravci koji mi također negujemo. Mi vežbamo kata iz Ueči Ryua i Goju Ryua i Shito Ryua da bi znali da ih sudimo i da deci pokažemo, jer neko dete voli da trenira, ako je to kyokushinka, ako je to jiu-jitsu, ako je to aikido, judo, treba ga usmeriti u te pravce da nađe sebe, ali uglavnom to je jedna priča ovako u kimonu, lepa, i kada počinje trening, on mora u horizont događaja da se spusti, da da svoj promis. To japanski ovako izgleda, ja ću vam sad reći, vrlo je kratko. Dobro. Eijo, shi, kore, karate, donari, nichi, nichi, niko, koro, otokaru, bakaratsu. Dakle, svim svojim srcem i bićem ovo što sada naučim prosledit ću dalje u ime poštovanja i respekta. Dakle, to je jedna stvar koja ovako ljude pleni i uvek ostaju na tom putu, i mogu vam reći, sledbenike po svetu jako dosta imamo, i to je sad neka viša sfera, kažem, razlika je to kad se mi s dečicom igramo, ko ringer, ringera, to je nešto drugo, ali ovo je, baš nas u plemeni. Tako. Dakle, rekao bi se da je jedna vrsta meditacije, tako? Apsolutno, apsolutno. Filozofski gledano, te meditacije i tako dalje, primjera radi Kambun Ueči, on kad je umro 1953. godine, rođen je 1888. on je pre 8 minuta odvežbao svoju najbolju katu. Razumete? 8 minuta pre nego je sklopio oči i otišao, on je odvežbao svoju katu. Hoću da kažem da ovo dok čovjek se kreće, mrda može da radi. Recimo, svakodnevno ja ujutru kad ustanem, radim, to treniram. Jeste, uvek to 10 kata, 15 razgibavanja, i onda ceo dan ide svojim tokom. Trening je nešto drugo, to odemo na trening i da pokažem i da vežbamo i na spravam i ovo, ali to uvek mora, i evo već bez malo 50 godina to stvarno ova ide svojim tokom. Odlično. Koliko puta trenirate baš na... Nedeljno između 2, 3 ili 5 puta, mimo ovo svakodnevno što radimo. Jasno. Tako da kažem, praktično smo uvek u tom procesu. E sad, ako premamo decu za neke značajnije turnire, onda malo i dodamo treninge i tako dalje, ili proširimo postojeće, tako da. A gde održavate sada vaše treninge? Koliko imate? U Politehničkoj imamo 3 puta nedeljno oficijelno, ali imamo ključeve od sale, mi uđemo i na poluspratu, recimo Ivan Milutinović, uđemo tamo i nekad i 2 puta dodatno još nedeljno, postavimo sprave i radimo, ne, iako nam ne smetaju ovi drugi koji dole koriste salu. To je divan plato, 30-40 instruktora radi bez problema. Tako da, praktično uvek kad nam se trenira, možemo da treniramo. Sjajno. A kažete mi, koliko je taj karate u odnosu kod nas u zemlji, u odnosu na neke druge zemlje, razvijeno, odnosno nije? Da. Da li je? E sad, prosto je čudo kad se mi pojavimo na nekim turnirima, kada je odem, ali kažem, posvjesno sponzora i organizacije koja nas zove, oni nam malo pomognu kod tih aviokarata, putovanje i tako dalje. Kad se pojavimo i vidimo, ali to je divno, je kad se posle 20, 30 godina, 40 godina sretete sa nekim koga niste tako posvetili all around the world, jer niste ga vidjeli, sad ga vidite, i onda baš je divno. A recimo Mađari, Rumuni, ove države 10 koje držimo okolo, Slovačka, Češke i tako dalje, s kojima godišnje po 5-6 turnira imamo i seminara, oni stvarno mnogo ulažu, i sport je vrlo nekako, kako da kažem, više se te budžeti usrenjeni, jer mi od fajda tih budžeta, verujte, nikakve nema. Mi to držimo predavanje i od toga uplaćujemo da živi centar i da radimo. Da, da, da. Ali dobro je, znate, bildovati sebe je velika stvar, znate. To je učinio klub. E sad mi malo moramo klub. Tako da ove priče oko Zvezde, ovo malo su mi smešne, znate. Malo daram nešto drugo, ali sam bio direktor FK Spartaka 9 meseci, taj hleb sam jeo. Čudno mi je da su tu gigantska imena, ogromne pare, pa neka malo i oni pomogu, mislim, neka naprave... Pa normalno. Ako već toliko vole, tako. Pa zašto da ne, to je njih stvorilo. A drugo, donatorske konferencije oni ovako mogu da napravi, da svak pomogne i mogu da napravi, ali izgleda da onda kad se to valjda uloži, onda tu se i vlast, mislim da sad ne ulazim u taj... Da, da to onda već politika. Kod nas je to mnogo jednostavnije, jer mi imamo svoje struke čim se bavimo, ovo je nama divno, ali da vam kažem, ovo radimo toliko već profesionalno da kod smo ceo život od kad smo nastali u tome kao što u stvari jesmo. Tako da izgleda da za ove velike zverke nije primamljivo. Da, da, pa nema nate. Ili vas se plaše. Ili dobro, nije to problem. Mi sebe, znate kako, čovjek je srećan koliko ima u glavi sreće. Znate. Tako je. Ako ne uspe to da uradi, onda mu je baš promašen život. Tako je. A kažete mi, kad odete na ove seminare, vi tamo držite predavanje na engleskom, je li tako? Na engleskom predavanje. U Rusiji, recimo, interesantno. Ja kad sam se pojavio tamo i bilo je 50-60 instruktora,
Ja njima kažem, zdravstvujte, tavarešti, zapevam solnišnji krug, nije baba krug. On peva, pazite, oni pevaju svi za mnom. Tako i engleski, bez problema, italijanski dosta, jer tamo smo radili, to skidamo, tako da, eto. I šta su teme na tim predavanjima? E, tu se izbor tema se pošalje unapred, oni to pripreme. Mene su specijalne tehnike, to koji vaza se kaže, japanski, ja te specijalne tehnike od prvog predavanja u Njujorku pre 30 godina, evo i sada sam imao da te tehnike sad naravno usavršeniji s korištenjem novih i modernijih stvari. To smo usavršavali. Svak izabere svoj jedan kompleks tehnika koji će da pokaže i tu da demonstrira i onda to zapisuju, gledaju, gledaju i da li usvajaju koliko i u koje meri. Često puta vam daju partnere, ne s kojim ste vi uvežbavali, nego daju vam ogromne ljude, niske, brze, malo, da vam poremete brzinu, snagu i ovo, da vam sve to potvrdi da vidi koliko to pije vodu. I ako tu ste sigurni koliko da ona jedva, da. Da, ako ona jedva ustaje, to je to. Uspeli ste, to je to, da. A koliko ima fizičkog kontakta u karateu? To nije kao drugi borilački sport. Razumem, ovi drugi borilački sportovi jeste, ali tu se zadovoljava šema jednog opšteg show biznisa, znate. Tu je novac u pitanju i znate, kako sam ja imao više od 1000 i nešto nastupa, znate, od toga sam 850 u borbama, a ovo ostalo u katama. Sad zamislite vi koliko sam, na šta bi ja ličio da smo to radili upuno. Zato kažem ovim mladim ljudima, oni trebaju da rade to ako im je to, ali neće moći dugo da se bave. I sad šta kad prođe 40-50, počnu da bole leđa, ramena i ovo, jer oni se bespoštedno i tuku i tako dalje. Tu su ti sportovi, odnosno borilačke veštine sa punim kontaktom. To je onda drugo, znate. To je onda... A kod nas je to sve drugačije, znate. Ja u lice, evo, nikad nisam bio udaren što se tiče borbe u sali. Jasno. Noge, ruke, da, to je udarano hiljadama puta, ali lice sačuva čoveka, ipak su centri tu i tako dalje. Dakle, jedna plemenita. Da. E sad, još bih samo volao da kažem za... Vama sam spomenuo, ja kada sam bio mali, uvijek sam želeo da postanem Jean-Claude Van Damme. Dakle, klinci koji krenu na karate neće se tako boriti. Da. Pa da vam kažem, lepo je to što ste vi za Van Damme, to je odlično. Ali da vam kažem, da ste se opredelili za glumca Van Damme ili za karatistu Van Damme, jer on je odlično bio karateka, znate, prvak Evropi i tako dalje i već toga. Ali je to posle uspeo kroz opet show biznis ovo da izuzetno demonstrira. Nama je Bruce Lee napravio svima izuzetnu ulogu. Sećate se, to je pre 70. kraja 68. onoj seriji prvo Zeleni obad je nastao 65. 6. mi smo to ovako gledali. To je bio, on je bio onaj Kato koji je pomagao tom svom da rešava te slučajeve kao James Bond. I kasnije je počeo ovi drugi filmovi, jel tako, Uzmajmo gnezdu, Levo, Desno, Pesnice, Bos i tako dalje. I onda smo mi to je nama učinio izuzetnu ulogu, ko što niko nije. Perfektno je radio i ume, nadanavno, ono sa Metro Goldwyn Mayer kad je uradio Zmajom gnezu, to je i sve vrste oružja, to je neki putokaz bio svima, znate. Ali ipak to je bilo pre, 40 i više godina, tako da stvarno... Tako je. Dakle, Jean-Claude jeste dobar kratista, tako isto kao što je bio... Kako da ne, izmaredan, kao i Chuck Norris. Ja sam imao prilike da budem u Los Angelesu kod onog što je imao lice, Bob Wall, kod njega sam bio, da, i sliko se i majice smo dobili, tako dalje. On radi inače sa Chuckom često, čak on pokriva taj ekonomski deo i vodi taj njegov menadžment dok on je u Teksasu snima Rangere. Kad smo bili kod naše Subotičanke Sale i Silvije na jednom turniru dole, odnosno seminaru u Corpus Christi u Houstonu, onda smo probali da ga vidim, ali eto, izmako nam je za dan, dva, inače bi s njim napravili fotografije. Neki naredni planovi za seminare? Pa dobro, evo, sada imamo prvo turnire, ima kup tradicionalnih železničara dole u Lajkovcu, poslije toga idemo na prvenstvo Evrope u Aradu, u Rumuniju, to je krajem septembra, onda imamo u Barču turnire i u Slovačkoj, pa u Beču, pa imamo naš Mikula štandardni već 47. i 8. koji je po redu, to je krajem novembra, početkom decembra, i onda je verovatno Jug Amerike. Opet ako se uklopimo sve, što kaže, ako se kockice slože, idemo dole četiri države da obiđemo dole taj deo i da isto našu ovu školu radimo, propagiramo i širimo populaciju budoveština. Sjajno. Hvala vam puno što ste izvojili ovo malo vremena da porazgovarate s vama. Ja znam da tu ima još mnogo priča, takve iskustva. Prosto ne možemo svega da se dotaknemo. I eto, želim vam puno sreće i da obiđete još puno lepih mjesta. Puno, hvala gospodine. Nema čemu. Hvala još jednom. To je to, poštovani gledalci. Idemo na kratak muzički spot pa se vraćamo u studiju.